ideju. Istraživali po dokumentarcima. Izučili su dobro zanat. Evo kažem, zanat i zanat. Pronašli dobar tim. Svi smo bili ekstremni sportisti. Uložili, naravno, mnogo energije. Dokle god mogu da stojim, radit ću ovaj posao. Kada se sve to poveže, onda se doda još malo prezentacije i komunikacije. I okačim na internet, eto, napravili smo ono što tražili. Konačan rezultat je posao. Gde sam sebi naređuješ, gde napreduješ umesto da sediš i čekaš da ti drugi daju posao. I to je recept. A sada da upoznamo moderne zanatlije. Živimo u periodu industrijalizacije. Individualni rad zamenjen je mašinama. Potrošači postaju nezasiti i ne zanima ih toliko kvalitet proizvoda. Glavni zahtevi su količina i brzina. I tako više nema mesta za stare zanate. Oni padaju u senku fabričke proizvodnje. A onda preokret. Poslednjih godina ulazimo u novo doba starih zanata. Kao iz pepela, u modu se vraćaju ručni rad, jedinstvenost proizvoda, tradicionalna usluga, poseban kontakt između majstora i mušterije. Zajedničko svim modernim zanatlijama, to je da su mladi, imaju ideju, a za kratko vreme postali su i poznati. I još nešto, vrlo lako ćete ih pronaći, naravno preko interneta. Tako sam i ja krenuo od jednih do drugih. A ko su ti koji se bave starim zanatima danas? Za početak otišao sam u Savamalu, deo Beograda koji je sačuvao dušu. I tek treba da postane zanatski i turistički centar grada. Od pre godinu dana ovde se pojavila frizersko-berberska radnja. O, dobar dan, Joco. Dobar dan. Zvolite, zvolite, dovolj. Dobar dan. Šta je? Šta je? Šta? Karlo i prijatelji osmislili su ovu berbernicu. Rešili su da ovde doteraju muškarce, a specijalizovano stare i nove frizure, a posebno brade. Svoje zanatsko umeće smestili su u ambijent koji nas vraća u prošlost. To naravno nije bilo lako, jer ovakvih berbernica odavno više nema. Tako su i tražili i jedva pronašli stare stolice, četke za sapunjanje, one su od prirodne dlake, pronašli su kreme, losione, ulje, sve na prirodnoj bazi. Stari brijači više nisu dozvoljeni, ali imaju mesto na polici kao suveniri. I postigli su ono što su hteli. Imaju atmosferu poznatu kao vođenje abrova kod brice. Stolice koje su 360 stepeni, to znaš, sa one vrte skroz. To je iz razloga da, na primjer, kada ja komuniciram sa njim u nekoj temi, ja si gledao emisiju Joce Memedović, nego jesam i sad okrene, ovaj kaže, mi gledao priča. Sam ja, i onda okreneš mušteriju i svi zajedno ubacujemo klijente u priču i isto tako razgovaramo sa njima. Poenta je bila socijalizacije, druženja i razgovora, a ne da se mi daju, znaš, za psihologiju u ogledalu se ljudi otvaraju. To više za žene važi nego za muškarce. Ali postoji taj, onda je ovo neki način da to bude druženje, to je bio klub. Osim što su napravili atmosferu koja vraća u prošlost, morali su da se usaglase sa pravilima ponašanja od pre 100 godina. Kao prvo, ovde nema zakazivanja. Pa to je jedno od pravila berbernica, da nema zakazivanja, da ti nisi bitan kao sad obitna figura, ti sad Jovan Memedović, da. Uđeš i sad ja sam VIP, ne, isti si kao i svi ostali. Dobro, znači nema zakazivanja, ljudi sede i čekaju. I čekaju, da. A ko sad danas, u današnje vreme ima vremena da čeka? E pa mora da pronađe vreme za sebe, to jeste fora, to je catch. Ako nemaš da, ono, sat vremena da danas odvojiš u čekanju i druženju sa ljudima, ubi se odmah. Znaš, jer potroše po 2-3 sata na igrice, na Facebook, na ovo. Znači imaš vremena, samo ga trošiš u nekom drugom svetu. Ali ima i zakazivanja pod određenim uslovima. Da, postoji rezervacija. Postoji rezervacija, to baš vreme, sad kao bitan je čovek, ima jako malo vremena. Postoji način, uplati 5000 dinara u humanitarnu organizaciju Podrži život, koja ide za bolesnu decu. Kad dođe sa uplatnicom,
to je rezervacija, kogod je trenutno se šiša, ustaje i prepušta mesto šmekeru. Svaka čast, kažem. To je to. 5000. 5000 dinara košta taj... taj vid pravo VIP-a. To je VIP zapravo, ako ti si zaslužio da na taj način budeš. Eto, to je. Evo ruka za to. E. Evo ruka za to. Drugo važno pravilo u salonu je ženama ulaz zabranjen. To se zove parlor. Ili kako najbrži prevod je ortodoksno. To su neka ta pravila stara. I ako mi sad zgazimo na njih, mi nismo realni u toj priči. Znaš, jako se trudimo da ispoštujemo sve te neke stvari, da bi to stvarno bilo to zbog čega i jesmo atrakcija na neki način. Realno je da se muškarci osjeti slobodno, da mogu da pričaju lovačke, ribolovačke priče. I stvarno je drugačija atmosfera kada je žena unutra i kada žena nije unutra. Mi smo osjetili tu razliku. Mnogi muškarci imam baš to zanimljivo. Feministkinje su mi onako ozbiljno odrapile. Svašta su mi ružno rekle za jedne dame. Ali svi ostali su to jako brzo shvatili. Nama su žene najveća reklama. Vas već svrbe prsti, pogotovo tebe, a i njega vjerojatno. Ja sam došao sa bradom starom dan jedan tek. I pod ovom kapom mi je kosa dosta slepljena ovako ispala. Možda ne bi loše da me malo se ubacite u ovo vaše, da me izbacite u retro, nekom dizajnu, da izađemo odavde. Šta vi mislite, to moguće? Evo, kolega Milan će... Prvo brijanje. Da, brijanje da odradi, on je majstor za brijanje. Brijanje je najzahtevniji deo ovog zanata. Toga se prihvatio mladi Milan Despinić. Ti si morao da praktično da odeš i da kupuješ zanat, odnosno da ga... Da, to je nezgodno jer nisam imao od koga, sva sreća, pa sam imao kolege neke starije, tipa Ratko Šobota, s njim sam pričao, on kad sam mu rekao, ma idi mali, šta će ti to u životu, ajde. Ali su mi rekli, otkrili su mi neke cake. Sapunanje treba da traje dosta dugo. Ako je prevrelo, sklonit ćemo, ali trebalo bi da se izdrži. Da može? Da, ovo je drugo sam punjeno. Nisam te na početku pitao kako si spavao, kakav ti je danas dan krenuo i treće, da li si možda među vremenu već možda nešto popio. I onda ako si sve odgovorio ne, onda se dajem u tvoje ruke što treba. Dajem glavu u tvoje ruke. Noćas uopšte nisam lepo spavao. Jel da? Beba mi je celu noć me budila. Dobro. Jutro sam se sa ženom posvađao, došao sam ovde totalno nervozan. Ali dobro, šta je tu, mora neko prvi da bude. Kute, nisam pitao na samom početku, lajde. Stara, a nova berbernica dobro radi. Zna da bude i gužva. Ovo je jedan tipičan posetilac. Čuo je za berbernicu i dolazi prvi put, naravno, iz radoznalosti. I ovo malo, eto, čisto, ja sam to video neku tursku berberinu, ono, to mu je standard. Ja mnogo volim ovaj posao. Ispunjava me. Mislim, ovde sam od ujutru, od 9 uveče, nekad i do 10. I vratim se kući umoran, ali ispunjen i zadovoljan, tako da... Dokle god mogu da stojim, radit ću ovaj posao, to mi je. Ja ne vidim neki veći broj mladih ljudi koji se interesuju da ovako išto urade. Mi smo dali oglas da tražimo šegrta, ali niko se nije javio. Tako da, to je to. Niko neće niko, da dođe da uči niko, za ne. Predrag se bavio ovim zanatom već 19 godina. Vratio se muškim frizurama, iako je godinama radio kao ženski frizer. Da povratimo staru slavu, osjećaj. Dakle, može se primetiti, ajde, ja kažem, ja sam primetio, da uživaš u poslu. I tako ti je. I tvoji prijatelji. Tako, to je bitno, da se osjeti, da se vidi. Mora se probati, onda reći šta i kako dalje. Da. Uživate, to je dobro. Tako je. Karlo Zagorac je već 20 godina frizer. Ali nije samo frizer. Sklon je javnim nastupima,
poznaje i pozorište, muziku, bavi se i pisanjem. Osim što je vešt frizer, poznat je i kao tatu majstor. 5 godina nije bio u ovom zanatu, kaže bio je prezasićen. Vratio se sada poslu, ali sa novom idejom. Oživeo je stari zanat i smestio ga u stari ambijent. Dovoljno. Ja ovo ne doživljavam kao posao, jedino to što moram da plaćam financije i što zarađujem. Ali u osnovi meni je ovo totalni provod, vajam. Ja to doživljavam kao jedan način nekog umetničkog dela. Pogotovo to sa bradama, mene to najviše inspirisalo u čitavoj priči. A meni se dopada jer je toko živa ograda. Možeš potpuno da praviš da geometrijske oblike, da kreiraš, da sigriš. Meni to prija, mogu baš puno da radim, a da, sve dok me ruke ne zabole, ramena. Posla ima. Ono što je, zapravo, mi smo hteli da poklopimo ono, sve faktore koji su potrebni da bi posao uspeo. A to je da imaš priču, pre svega. Moraš da imaš priču. Moraš tu priču da ispoštuješ do maksimuma i sam znaš, nismo pustili člana ženske ekipe vaše. Znači, stvarno moraš da ispoštuješ priču kao takvu. Ne da ti nešto prodaješ, a da zapravo, ma dobro, nema veze. Ne, moramo se držimo toga. Moramo svi da imamo, čak jedno drugo ukoravamo ako slučajno ne obuče mantil, ako mantil nije očišćen, ako ima tu neki unutrašnji marketing, kako stolice treba da stoje, kako svako radno mesto treba da izgleda. Sve to moramo da ispoštujemo kao da imamo nekog ozbiljnog gazdu. Cena, kvalitet. Mi smo zapravo jako jeftini s obzirom na kvalitet koji nudimo, dajemo, na atrakciju, na priču i sve smo to poklopili. To sam hteo da kažem. Ovako se pravi posao. Zanat imaš u rukama, osmisli se ambijent, mušterija je naravno na prvom mestu. I preko svega, obavezno pojavljivanje na društvenim mrežama. I ovaj posao mora da krene. U njihovom slučaju posao jako dobro ide i trenutno gledaju da zaposle još ljudi i da podele radno vreme u 2 smene. Sve to su postigli za nepunih godinu dana. Šta ćete više? I molim vas da istrajete u ovome. Jel ćete biti uzor mnogima koji će početi da razmišljaju, aha, čekaj, imam i ja neku ideju. A to je mnogo važno u ovom trenutku. Hvala na svemu. Hvala vama. Poštovanje. Držite se i viđamo se. Hvala vam najbolje. Jedino mi smeta što ne mogu da zakažem da ja to brzo obavim i da idem dalje na posao. 5.000. Dobro, zapamtio sam. Živjeli! Za ove moderne zanatlije saznao sam preko interneta. I nije problem pronaći njihovu lokaciju. Dobar dan, želim. Dobar dan, dobrodošli. Kako Ala, ste? Vi imate ovde prostora? Pa, imamo, nadamo se da ćemo ga i napuniti. Stevan Jovanović je menadžer i glavni prodavac, a ja sam došao do proizvođača nameštaja. I odmah je jasno, ovo nije klasičan nameštaj. Ovo je nešto posebno. Kombinacija drveta i gvožđa. Ima malo i stakla i cementa. Ali sve je teško i masivno. Smatram da je ovo ozbiljan povratak na staro i da smo već svi prezasićeni svega veštačkog i da jednostavno ovde... Filozofija celog ovoga je da u stvari mi koristimo reciklirano liti staro drvo, vraćamo ga nazad u život. Puštamo mu forme koje on već imao prvobitno, menjajući... Beskonačno ovde proizvoda nastaje tako što mi u radionici vodimo bučnu polemiku, rasprave i nastaju od, neću da kažem od otpadaka, jer sve je otpadak, i ovo licni deo i veliki. Ako sam dobro razumeo, suština ove vaše priče je u radionici. Ne mogu da izdržim dok odmah ne odemo tamo. Pa ja bih vas najradije pozvao i tamo, nekako tamo je najbolja energija. Sada me Stevan vodi na početak priče i početak proizvodnje. Ovo su sirovine za rad. Stare hrastove grede. Skinute su sa krovova kuća. To je nama najveće zlato jer mi ovo drvo sada vraćamo u život, kao što smo rekli, poštujući što više sve njegove konture. Je to hrastovina, čamovina, šta je? Ovo je sve hrastovina. Sve hrastovina.
I to ćete videti kad budete pričali sa majstorima, to je kao armirani beton da se radi i to je, on ima specifičnu težinu. Jedna greda od 6 metara, 22 puta 22, ima 300 kilograma. Dobro, ovo je već novina i to je već dovoljno da privuče pažnju budućih kupaca. Ovo je radionica za metal. Bravarski zanatski radovi se ovde rade. Ovde radi Darko i on je glavni majstor. Nove generacije modernije traže, da kažem, što sirovije, surovije, veliko, masivno. Trenutno radi ram za biblioteku. Metalne kutije su jake i velikih dimenzija. Kada se tu budu dodale masivne drvene police, sve zajedno dobit će snažan i moćan izgled. Ovo je sada najveća hala i ovde je srce proizvodnje. Stolarski radovi, dizajniranje, uklapanje. Ovo je stolar, Ivan. On radi veliki deo posla. On bira sirovinu na terenu i priprema je za ugradnju. Znači, obrađuje i provlači kroz mašine. Ovo je najslađi deo posla, sad kad imaš ovako grede poređane. Mi izvučemo odande, pošto su tamo nepregledne, da. Poređamo ih ovako i gledamo šta se kome učini da od koje grede može da se napravi. To je najslađi deo posla. I sad ne znam, kod nas nema otpada. Znači, nema otpada. Poslednji komad grede se iskoristi. Evo, sad kad sečeš, ovo što sad odbacuješ, tome ćeš da se vratiš tipa za mesec dana i upotrebit ćeš ga za nešto. Neki ram za neko ogledalo i tako dalje. Razumem. I sada upoznajem idejnog tvorca ovog zanatsko-umetničkog majstorluka. Ivan Pejdić sve je započeo sam. Krenulo je spontano. Dizajnirao je stvari za svoje potrebe i na nagovor prijatelja pokrenuo proizvodnju. Drugo što je uradio, okupio je srodne duše i sada je posao mogao da krene. Suština priče jeste to što smo se mi svi okupili oko nečega što volimo da radimo, a to jeste pod broj jedan, znači vezano za prirodu. Prirodni materijali, to je naš svaki uslov saradnje sa svima s kojim radimo. Svi smo ovde zadovoljni. Ostajemo poprilično dugo ovde, često ostanemo i do 7-8 uveče, mislim ne često, skoro svaki dan ostanemo uveče, jer vidi, našao sam ovo parče, šta misliš da sad časkom nešto od toga napravimo? I onda kao, ajde, a već smo krenuli kući, kao ajde, i onda tu nešto svoje, i onda nekad bude kao pa ne valja ništa, nekad opet ispane dobro. Ivan je u ceo posao ušao sa velikim srcem, ništa manje nego i svi ostali. Ovo je zanatska radionica i važno je da ceo posao obavlja složan tim. Eto, mi smo krenuli hrabro, pa ćemo vidjeti. Za sad nam uspeva. E pa to je najvažnije. Pogledajte sada u običajnu proceduru u radionici za proizvodnju grubog nameštaja. Ispred ovog tima je ceo Jasenov panj. Šta će biti od njega? Na jednom trenutku će neko da zastane i to će onda biti to. Bila je jedna ideja da postane jedna govornica. Može ovako metali na gore, pa malo ga okrenemo na jednu stranu, malo na ovu stranu. Evo viš, on ima ideje. Zajedničko svima pod ovim krovom nije samo zanatski rad i kreativnost, oni su i sportisti. Okay, mi smo ekipa koja se okupila, između ostalog, svi smo bili ekstremni sportisti. Znači, niti klasičan sport, niti umetnost. Isto to radimo i ovde. Znači, niti klasična stolarija, niti umetnost. Znači, jednostavno, radimo neke, da kažem, kreativne stvari. I oko te kreativnih ideja i oko tih kreativnih stvari smo se svi okupili. I tako je to i nastalo. Tako je Hardstuff nastalo. Ivan i drugovi su na pravom putu. Imaju proizvod koji je jedinstven. Iza proizvoda stoji ceo tim i odgovarajući prostor gde caruju ideje. Ovo je njihov zaštitni znak. Aha. Mislim, samo zagano. Je lagano, da. Nije lagano. Da bude teško, da bude masivno, moćno i naravno da je večno. Tako se i potpisuju. Cene njihovih proizvoda nisu male, ali reč je o unikatima, znači ne serijskim primercima. Iako se možda naši kupci ovde kolebaju zbog cene, stranci za ovako nešto neće žaliti para. Prosto kada stanete ispred jednog ovakvog komada nameštaja, stola, ogledala, osjetite njegovu težinu, grub izgled, ali i elegantne linije. Oni imaju proizvod, a to je u ovom zanatu najvažnije. Ostalo je marketing. Video sam ovde i saznao mnogo. Do skorog viđenja. Ajde, živjeli! Ekstrim, idem ja ekstrim.
generalni sponsor emisije, sasvim prirodno. Swiss Lion, snaga Srbije. Otišao sam sada do Zemuna i stigao do Belih vrata, a iza Belih vrata čeka me iznenađenje. Dobar. Bravo. Mila, drago. Kako ste, ste dobro? Dobro smo, odlično. Promena vremena, više nema lepog vremena. Nema. Zima. Upoznajte sada Milu i Sanju. One su majstorice. A firma koju su pokrenule zove se Dve stolice i majstorice. Pronašle su ovaj prostor, preuredile ga, unele su nešto alata i krenule da rade. I odmah 12 sati dnevno. Krenule su da rade od nule, ali sa jasnom idejom, a to je... To se radi uvek na jedan tradicionalan način, znači radi se ručno, radi se od nule, znači nam ulazi sirovina u prostor koja je stara, da li je to stara stolica, stari sto, kredenac, nije bitno. Znači, to je komad nameštaja koji je dotrajao. Ali drvo može da se reparira u nedogled i samim tim, znači, tu mi stupamo na scenu. Znači, kada se ta sirovina obradi na tradicionalan način, mi je redizajniramo. Šta to znači? To znači da znači, ne vraćamo prvobitno stanje, nego unosimo neke novitete da bi taj proizvod mogao da bude... kako da kažem, moderniji. Mila i Sanja rade sve poslove podjednako, s tim što Sanja širi započeti posao preko društvenih mreža. Što bi rekli, ona je PR i komunikacije. To joj i jeste profesija. Mila se uzda pre svega u to da će svojim radom premostiti sve teškoće koje ih čekaju sada na početku. Znači, ovo je stvarno jedna strast koja... je počelo od nule, znači nas dve nismo obučene za ovo, nismo školovane za ovo, ali prosto kad se nešto voli, sve se nauči, ništa nije teško. Šta najčešće rade naše majstorice? Pronalaze stari nameštaj, otkupljuju sanduke na otpadima, pa onda restauriraju, a nešto i same stvore. E, ja ću sada načistim da dođem do ovog sanduka koji mi je jako zanimljiv. I on je, i boju ste mu lepo dali. Da, da. Evo, ovdje ćemo ga staviti. Boja je predivna, svaka na čast. Više manje građevine u šebi. Unutra je beo. Unutra beo. Dodali smo ove. Nove ovaj... Učke i stavile točkiće. Da. I to je to. Za ovo nam svakoče, ja bilo za ovo i... Vaš, opa, to je da, logo. To nam je logo, da. I tamo još jedan stvar, da vidimo malo donje strane. Kako to izgleda? Isto, isto izgleda kao i sa gornje. To je to. I ovi točkići. Sa točkićima, da. Ovo može i da nosi 100 kila. Može, jedan točak 50 kila nosi. Može da izdrži 50 kila. Ajde da ga vratim i obraću. Lako samo. Ovo je stvarno reprezentativni uzorak. Koncept jeste da se znači, stavimo aspekt na tu upotrebnu stranu nameštaja. Znači, nećemo bacati stari nameštaj, jer toliko po ulici ima ostavljenog nameštaja, to je stvarno greota. Zanimljivo je da je Sanja već bila zaposlena, ali je ipak odlučila da da otkaz i da sama bude svoj gazda. Kako sa Milom sad, kako smo počeli ovu priču, to je naša priča, naš posao, naš biznis i kad radite za sebe, nekako totalno drugačije nego kad radite za nekoga drugog. I ne znam, to je veliki preokret u našem životu. No, kako nije, da. Da. Izazov. Izazov, ali to je dobro. Znači, bitno je da smo nešto probali i počela. E sad, na nama je to na neki način da li će da uspe ili ne. Ali najbitnije je uvek da se u životu pokuša. Pa ako se uspe, uspe. Ako ne, bar znaš da se pokuša i da se trudi. Osjećaj da, to je možda i da dodam samo, da ne zavisiš ni od koga nego od sebe. Pa to je to. I ništa te ne interesuje. Obično su ljudi skloni da kažu, ah, ne mogu da uspem zato što mi smetaju. To su sve izgovore. Politika, ekonomija, komšija znači, ili ne znam ko, ali zapravo se osnoviš na samo sebe. Osnoviš na same sebe koliko radiš, toliko i zaradiš i mislim, stvarno, ovo je sve. Prvo, mislim, ovaj posao jeste izazovan, težak i sve to stoji, ali moraš ga voleti. Inače, i privatno žive van uobičajenih normi za Srbiju. Sanja ide na posao biciklom, a obe su već dugo vegetarijanke. Pošto se bave kabastim stvarima, treba će im uskoro i manji kamiončić ili neko drugo prevozno sredstvo. Šta će to biti? Prosto je ideja da kupimo bicikl, kargo bicikl, znači dobar bicikl sa prikolicom.
To je ono ispred sebe jest, ima ovaj da, prostor. Ispred, iza, da ovaj će imati iza. Ili iza. Jer ovaj, nam to vrši posao, skraćuje nam vreme za nabavku materijala. I možemo da pokupimo sa ulice što god da vidimo. Što je odlična stvar. Jer 100 puta prođem pored kontejnera, vidim nešto, plačem i se ne mogu da... Nemam načina kako da ga prevezem. No? Sanja i Mila su tek na početku. Tek se pojavljaju na tržištu. Ali za kratko vreme mnogi već znaju za njih. To im mnogo znači. Pa želim puno sreće. Hvala. I svaka čast i mnogo mi je drago da sam bio kod vas. Pa takođe. Dosite nam ponovo. Ajde, hoću. Svako dobro. Paži, ćao. Ćao. Završio sam ovu prvu posetu i sada sam optimista. U trenutku kada većini ne ide baš najbolje, ima znači i onih koji se ne predaju. Neki su vešti i dobri majstori, neki su kreativni, preduzimljivi i inovativni. Svi zajedno to su majstori koji pored svog zanata znaju i ponešto o tehnologiji modernog doba. Oni shvataju važnost dizajna, a važan im je i marketing. I ono što me posebno iznenadilo, jako dobro sarađuju. Lepo se vidi da oni znaju kako da oplemene stari zanat i time ponovo zainteresuju i kupce i mušterije. To su moderne zanatlije, a ima ih još.